šine policije koji dolazi prvi na lice mesta saobraćajne nezgode. Saobraćajna patrola da se izvrši obezbeđenje lica mesta. Vozač crnog Fijata je povređen, zadobio je opekotine i traži pomoć. Će izvršiti trijažu povređenih i pružiti pomoć onima kojima je to potrebno. Zbog specifičnosti situacije upućeno je veći broj ekipa medicinske pomoći. Doktorka vrši trijažu povređenih i daje prioritet za intervenciju. Obavlja razgovor sa povređenima i daje instrukcije kako da se ponašaju. Ukazuje se pomoć povređenom pešaku. Doktorka je procenila da je vozač u vozilu Fordu najteže povređen i zbog oštećenja na vozilu njegovo iznošenje je teško. Zbog toga se donosi odluka da se u aktivnost uključe i pripadnici sektora za vanredne situacije, vatrogasci i spasioci. Gašenje požara, pitanje i sektor za vanredne situacije, vršenje vozila, celje koji će raditi. Specifično oštećenje na pogleda za ljudi vozač vozila. Odrediti se najviški nakazan kako bi se izvršila seča vozila, zatim plaćanje povređenja. Prva zdravstvena ekipa odvozi pešaka krajnje upravne vozila. Ovdje se provade lekarka i sektora za vanredne situacije kako će se vršiti izvršenje povređenja. Lekarka daje instrukcije povređenja o ponašanju intervencije u sektor za vanredne situacije. Vrši se seča vozila da bi se sečom groba mogao podići deo groba da bi mogao da se unese povređenje.
transport i pružanje pomoći povređenima prilikom transporta helikopterske jedinice. Do helikoptera biće u pratnji hitne pomoći. Helikopter će biti sa posebnim projektilom koji je obučen za pružanje pomoći u helikopteru. Preduzimaju se sve potrebne mere i aktivnosti da bi povređeni mogao bezbedno da se preveze helikopterom. Zaposleni u hitne medicinske pomoći grada Beograda i pripadnika helikopterske jedinice. Povređeno preuzimaju pripadnici helikopterske jedinice i odvešće ga do zdravstvene ustanove. Još nešto. Gospodin, ne možete preći na drugu stranu. Na putu do nule, vežite se. Agencija za bezbednost saobraćaja. Za bezbednost saobraćaja. Zato što imaš još samo jedan rad do mastera. Zato što smo pogledali tvoj CV i čini nam se da ima o čemu da razgovaramo. Zato što i dalje znaš da kažeš dobar dan kad nas sretneš. I poneseš mi torbu kad nema nikoga. Zato što si nas povezao jednom kad je pljuštala. Ako si ti zaboravio... Nisam sa tobom. Ovo nisu samo brojevi. Iza ovih brojeva stoje imena. Stamatovića da nam se obrati. Izvolite. Gospodine Dačiću, poštovani državni sekretari, pomoćnici ministara, predstavnici hitnih službi, to je ukupno negdje oko 100.000 ljudi za svega 5 godina. I upravo ova simulacija danas nam govori o važnosti svakog minuta kojim će pre hitne službe izaći na lice mesta.